Pre 2 godine izbacio sam video o pridevima. Najosnovniji pridevi u francuskom i engleskom. Paralelno, tad sam tako radio, tako sam i počeo kanal. Ali tamo je bilo nekih, ne znam, 20-ak, 30 najviše najosnovnijih prideva. Mislim da sam iskoristio Figarovo istraživanje o tome koji su najčešći pridevi u francuskom jeziku. A sad me je jedan moj dragi pratilac, pozdrav, zamolio da malo to proširim. Bukvalno je glasilo otprilike, znam da ste dali najosnovniji to, jel biste mogli još i neke druge prideve da nam date, pošto ste i sami rekli da možemo da vas zamolimo, pitamo i tako dalje. Naravno, uvek pitajte, zamolite što god treba, a što već nema. Ako negde postoji u starim videima, reći ću pre 2 godine imate to i to, ali uvek ću izaći u susret. Tako da, dobro večer, dragi moji, dobrodošli na moj kanal, ja sam Ujadin Jeremić. Idemo sad da proširimo malo naše znanje o pridevima. Dakle, sa onih 20-30 najosnovnijih da pređemo i na neke koji možda nisu toliko osnovni. I bukvalno ono što sam našao, sad ću pratiti ovde, moram da pratim, da bih mogao da odradim ovaj video uopšte, toliko ih je da na pamet ih se setiti, bilo bi malo teže, pa sam našao ima negde jedno 4 stranice da listnem ovde i ono što će vama olakšati učenje prideva kad vam zatreba nekad ovaj video ili ne znam, naišli ste na neki pridev, čitate francuske novine ili šta već čuli u filmu, ili vam treba neki, nađete po abecedi. Dakle, ići ću od A do Z. Dakle, da ono listate. Mislim na izgovor. Video vam treba za izgovor, a dole ako uspem, to još nisam siguran, u opisu videa, u deskripciji, obično nema toliko prostora ograničeno, vidjet ću, ali u svakom slučaju učite po sluhu, jer tako sam počeo svoj kanal, imao svoju zamisao, projekat, možda jednom to do kraja osmislim. Da krenemo mi onda sa našim ne najosnovnijim, nego i nekim drugim pridevima. Pa idemo po abecedi, rekli smo. Dakle, krećemo od A, prideva na A. Recimo, pridev aktif, aktiv. I naravno, kad sad ste kod vokabulara već, vi znate da u francuskom jeziku postoji muški i ženski rod prideva, tako da ću uvek reći prvo muški, pa onda ženski rod prideva i nakon toga prevod. Dakle, aktif, aktiv, aktivan, aktivna. Affreux, affreuse. Strašan. Strašna. Aimable, aimable. Drag, mio, ljubazan, na tu foru. Bavard, bavarde, pričalica, onaj koji puno brblja. Dobro, pa šta? Bet, stupid. Nađite već, znate na tu foru. Jedan lep pridev. Beau, belle. Lep, lepa. Idemo dalje. Capable. Na slovu C smo. C. Capable, capable. Sposoban, sposobna. Chaud, chaude. Vruć, vruć, toplo, topla. Chouette, chouette. Ekstra, strava, super, fantastično. S tim što je ovo više žargonski, a i ako hoćete la chouette, kad dodate član, to bi bilo sola. Zašto to koristite u smislu strava ekstra, ne znam. Idemo dalje na prideve, neću da se raspričam. Dakle, chouette, chouette, strava ekstra, super. Content i contente.
zadovoljen, zadovoljna. Court, courte, kratak, kratka. Dangereux, dangereuse, opasan, opasna. Délicieux, délicieuse, ukusan, ukusna. Dernier, dernière, zadnji, zadnja. Idemo dalje. Samo tren. Tu smo. Na slovu smo D. Difficile, difficile, težak, teška. Doué, doué, obdaren, obdarena, nadaren, nadarena. Drôle, drôle, smešan, smešna. Dur, dur, grub, gruba. Egoist, egoist, sebičan, sebična. Énervé, énervé, nervozan, nervozna. Épuisé, épuisé, iscrpljen, pretjerano umoran. Étrange, étrange, čudan, čudna. Idemo dalje na slovo, kod slova F. Fâché, fâché, ljut, ljuta. Facile, facile, lak, laka. Faible, faible, slab, slaba. Fatigué, fatigué, umoran, umorna. Fidèle, fidèle, vern, verna. Formidable, formidable, fantastičan, veličanstven. Fort, fort, jak, jaka. Fou, folle, lud, luda. Froid, froide, hladan, hladna. Gentil, gentil, ljubazan, ljubazna. Grand, grande, veliki, velika. Grave, grave, ozbiljan, ozbiljna. Gros, gros, veliki, velika, debel, debela. Heureux, heureuse, srećan, srećna. Honnête, honnête, pošten, poštena. Important, importante, važan, važna. Indépendant, indépendante, nezavisan, nezavisna. Intelligent, intelligente, inteligentan, intelligentna. Intéressant, intéressante, zanimljiv, zanimljiva. Jaloux, jalouse, ljubomoran, ljubomorna. Jeune, jeune, mlad, mlada. Joli, joli, lep, lepa. Joyeux, joyeuse, radostan, radosna. Laid, led, ružan, ružna. Léger, légère. Lac, laka. Lent, lente. Spor, spora. Long, long. Dugačak, dugačka. Lourd, lourde. Težak, teška. Samo tren. Magnifique, magnifique, veličanstven, veličanstvena. Mauvais, mauvaise, loš, loša. Méchant, méchante, loš, mauvais, ali malo jačem smislu, onako zločest.
Mediocre, to znate. Meilleur, bolji, bolja. Même, isti, ista. Mince, mršava. Mignon, mignonne. Sladak, slatka. Neuf, naslovno smo. Neuve, nova. Nouveau, nouvelle, isto, nova. Da malo prekinem monotoniju, Pont Neuf u Parizu, od ovog novi most, je u stvari najstariji zidani most u Parizu. Dakle, nouveau, nouvelle birajte kao opciju češće, za nova. Paresseux, paresseuse, lenja. Parfait, parfaite, savršen, savršena. Petit, petite, mali, mala. Positif, positive, pozitivan, pozitivna. Prochain, prochaine, sledeći, sledeća. Proche, proche, blizak, bliska. Propre, propre, čist, čista. Rapide, rapide, brz, brza. Réel, réel, realan, realna. Religieux, religieuse. Religiozan, religiozna. Remarquable, remarquable. Upadljiv, onaj koji se ističe. Sale, sale, prljav, prljava. Sage, sage, mudar, mudra, dobar, dobar, dobra. U tom smislu, sensible, sensible, osjetljiv, osjetljiva. Sérieux, sérieuse, ozbiljan, ozbiljna. Seul, seul, sam, sama. Silencieux, silencieux, tih, tiha. Sportif, sportive. Sportski, sportska. Sympa, sympa, simpa, simpatičan, simpatična. Timide, timide. Stidljiv, stidljiva. Tranquille, tranquille. Miran, mirna. Travailleur, travailleuse. Vredan, vredna. Triste, triste. Tužan, tužna. Vieux, vieille. Star, stara. Vrai, vrai. Istinit, istinita. Tačan, tačna. I tačna je ovo lekcija o ovim pridevima. Koliko ih je sad, nemam pojma. Od onih 20-30 sigurno odosmo na više desetina. Tako da kad vam zatrebaju pridevi, a sa mnom volite da učite francuski jezik, nađite po abecedi. Po abecedi sam išao. Ako uspem, ispisat ću dole, ako ne, koristit će vam ovo po sluhu, onako kako čujete. Hvala što ste sa mnom, hvala za ovakve komentare, pitanja, cenim ih i daju mi ideje za nova videa. Ljubim vas, vidimo se vrlo brzo, ćao.